That girl is so cute. I wonder what she's listening to. Рема маньяк, брутална тирания, права хавария, нека нестане Албания, таманим я. Мртав је манига, спаљена джамија, речима, корафалима, по инструменталима, живела Србија. За Србију убијам, микрофон кидам зубима, речи на поклон другима. Тако ми срце и крви, све ћу да вас смрвим, предводим јединицу и увек бићу први. У цркву, на заклетву, па право у борбу, за Косово наше ставит ћу главу у торбу. Од ваше крви чорбе, од вашег меса торте, Рема All Stars Clan, херој српске сорте.